Današnji klip. Danas idemo novi serijal. Željko, ne glupiraj se, majke. Jeste, klima glavom. Danas krećemo novi serijal Minecraft. Pokretno preživljavanje, multiplayer. Jej, ne udaraj me, Željko. Mrš, govedo malo. Inače, epizode neće da budu duže od 15 minuta. Zašto? Zato što ne mogu više od toga da postavim na YouTube. I da promenimo kameru pa da nastavimo sa snimanjem. Prvo što ćemo raditi da ubijemo. Ajde, pričaj nešto, ajde. Sad čutiš. Se ušteko. Pričaj nešto. Ajde, prvo skupljamo drvo, Ti kako cepali isto drvo. Mi smo drvo pozicu. Mi smo pis. Drvo kanine, je samo. Nema Nebitno, ljudi igramo Minecraft, sprdamo, dajemo preživljavanje, ovaj serijal neće ići tako često, zašto da se može i tako dalje. Jeste i tako dalje. Pokupili si koliko drveta, molim te? 3 komada. A u mis ne treba se cepati. Inače mi cepamo, mi sedimo jedan na drugi. Cepam drva, napravimo kuću. Evo vidio ovdje konja, majke. Kao žao mi je, neće crti. Svinja, žao mi je, neće crti. A si tvoje zrnca, a tjeba, taj ti garcak je crti. Idu sa i rukom. Ja još neću. Daj mi štrajk. Skupljaj vunu, nemoj da štrajkuješ. Inače, on ne snima, ja snimam. Zašto? Mi se može. To ne znam. Ja znam, za razliku od tebe, da ti nije bilo mene, ne bi nikad ni naučio kako snimaš. Što ti nikad ništa ne snimi, ništa? Kako? Ajde da se misli ovdje. Gdje si? Imam 20 ovih. Baci mi. Nećete kod mene. Jel ostaje kod tebe? Čekaj, Jel ostaje kod tebe, pitam? ajde, Pi, ajmo, pi, majstore. Survival game. Hvala ti, baš mi to bolje treba. Da napravim... Pomalo ti se drug. Mrš! ajde, neću ja se idemo da kopam. I ovo neću kupiti. Nije, neću da stavimo drugo kod mene. Drugo prije koja će samo gaziti. Nije, vidi, možda napravimo vrata. Kad nisu boje koje ja hoću. Tako da je. Neću. Ja sam mogu da napravim nešto. Dobro, nebitno, pravimo... Mač, ja imam mač. Imaš? Imam ga. I sekiricu da napravim. Zapravim prati. Sekirom ti da zakolješ pras. Tako je. 2 mjeseca sam dobio. I da, jedno pitanje za sve koji gledaju ovo. To jest, niko ne gleda, ali dobro. Ako neko možda zna nešto, nek napišu u komentarima da... Ako zna kako da ubacimo teksturu. Neću da ću neku retardinu teksturu. Mislim naravno koje priliči mene. Ubijaj ovo. Ko si ti ubije, ja neću. Uvijek ne mogu da tražim. Znači, fajt, a? Ne. Crafting table-ovima. Nijem napravim. Kako imaš mač, nemaš crafting table? Od tebe sam craftom. Ja imam bijelu radu. Zaboli mi dupe. Jeste? Ja moram nešto da radim. Ti si na planinu? Evo njeva.
Sinja ti laguje. Idi traži, treba ti je odjeti. Brate, to smo se nabili ovu šumu, jedin tamo. Ajde selo. Stari, ono... Ne znam da imamo sela. Putovat ćemo godinama. Fuck. Godinu dana kasnije. Ili smo se i dalje odvojili od šume. Godinu dana kasnije. To! Alo, Žeki, znaš što sam našla? Šume. Našla sam dve različite pečurke. Baš publik. Ajde napravimo supu. Jeste, možemo napravimo supu. Alo, ajde napravimo čamac da putujemo. Mi smo na pustom ostrvu. Ti pade čamac na pamet. Ajdemo tamo. U onu drugu šumu. Koliko ima izviti? Boli me dupe, ja ću napravim sebi pečurke. Mi smo šumaheri. Znaš koji čaj vole kamile? Četke milice. Vrš. What the fuck, da li si mi uzeo mač? Ne. Ne, nego mi promijenio slot. Prvo što moram napraviti jeste jedna. Onda da kraftam dvije supce. Zašto ja ne izbegam? Aj, polazi. Polazim. Treba nam krevet. Treba nam dva kreveta. Ja sam igrao... Ne može ti pravi ne može spava. Kame? Treba oba da spavamo da bi bio dan. Neću će da prolazi kao uvijek. Mi smo na pustom. Da, mi nema ništa živo, idi ubije ovce. Idemo tamo. U onoj drugoj šumi. Gdje smo šumaheri. Ne, tebi padaju pod kuće, ne padaju. Ne krave, debilu! Pa zato što ti, na primjer, trebaju... Bio sam jednu crvenu. Če pravimo. Svima slavimo kinesku novu godinu. I kad bude bila kineska nova godina, ako nije već prošla, promijenit ćemo skinove. Jeste ona. A bila je? Mislim da je bila i danas i juče. Već na Kinezima. Da, inače ako ima neki kine, srećemo ti nove godine. Aući jahu. Good afternoon. Alo, ja mislim da sam... Goodbye. Mislim da sam treba napraviti čamac da putujem. Nađi, traži ovce, ja imam već kreve. Mislim, ovdje vidio da ne imam kreve. Ti si vidio. Kako te traži ovce? Da si mi svi pobili. O, da. Nisam mi ništa pobili, nego ćemo sad malo da kitujemo. Da jesi probao 0.14 bund? Moja baba. Moja baba rekla ne. Ono ovca. Eri. Kako sam to pomislio? Error common is not found. Da. Radi sad daj. Ne radi. Daj. Pa ti ne možeš da čitaš. Gdje je ovo? Što skidati? Da si ljudi. Traži ovce. Be, babanka. Amo majko moja. Inače mi ćemo ovo da igramo i van snimanja. Ovo je treba tako dobro sakirano. Ovo ćemo da spali. Kako šilje. Bolo mi duši da te ne idem da kopam. Ja sam ovdje legu. Ne znam gdje. Meni će puno mač. Kad si sve radio s mačem. Ne znam ja. Znači da je ovo priprema za veći gluposti od ovo. Mislim da to ne postoji. Nisam nadobro da ne postoji. Ne znam. Moram da pojačam brightness. Vidiš, pojačaj brightness. Brightness pojačaj.
Debil zakopao, boli me dupe baš. Daj, kopaj nešto ovdje. Sada nam ugalj. Ne treba nam ugalj. Što bi ja to? Što bi se dobro? Pa brate, ko da ja treba da vidim. Da dobro vidiš, pa gdje si ti otišao, alo bre? Tući ću te mačem. Ajde. Alo, si ti našao nešto sam kamen? Nisam. Ja sam našao kamen. Znaš koja je roda koja smo najbolja roda koja smo do sad našli? Nije. Jad. Jeee, mi smo debili. I inače ovo ne pokušajte kod kući, zašto? Pa zato što smo mi trenirani debili. Logistik. Logistik ostavi meni. Vidiš? Jedino sam našao ovdje. Jel imaš drveta? A da nisu daske? Da li imaš? Nisam u daske. Ko ti rekao pretvaraš se u daske? Baba isto. Pusti babu da živi bre. Ubit ćeš je jednu mladu. U ranim 80-im. Mislim kasno. Kasnim 90. Ranim 90. Ti ja drva ne mogu da izađem. Što ljudi iskoro će završimo klip. Zašto? Što debilima ne treba snimati. Debile ne treba ni gledati. Ha ha ha. Ko to da oni se mene čine? Ja. Pagare. Ali brate ja da napravim kuću, brate, onda ste... Treba misliti. Ja rekao da u sljedećoj epizodi kažem. I sad da radimo. Idemo napravimo skladište za prve 2 noći. Prije 2. Da, zato što nemamo treću. Ja stražujem. Moja prva smena. Ti spavaj, ja stražujem prvu smenu, ti drugu. Kad bi te još mogla. Čekaj je dolazim. Zašto sam ja ušao tu furnes? Vidite, sad ovo i ovo stavite dole i dobijete drveni. Aha, to niste znali. Mislim, bez toga si znala. Ne pisaj u komentarima ko ne igra Minecraft. Da vam pokažem kako da skine Minecraft. Snimio si to. Nisam detaljno. Gdje sam ovdje gledao? Dođi vamo, debilu! Reš tamo! Kaži metal. To je jedino bude. Nemaš ni metal, imaš ni drveni kram. Evo ga metal. Našao si sve. Ti si dobio experience. Za ga nisam ni našao. Ovo je najveći bug, ti staneš pored, peć i ono ti svijetli. Evo ga da, alo. Evo ljudi, Ovo je metal. sad ćemo napravimo baklje. Gdje sam ih napravio? Evo, Gdje sam si postavimo baklje ovdje. Gdje sam se ja izgubio? I ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ne sam da snijem preko 15 minuta zato što ne mogu da ne mogu klip da izbaci zato što nemam dozvolu da izbaci preko 15 minuta i tralala, nema veze. Čekaj, ti pokažem nešto. Tako pitam. Ajde, da govorim. Tako pitam. Idem da napravim ti grešak. A daj mi stvari, misli volno. Da si posle snimanja. Znači ljudi, to je bilo to. Ako si da klip, postavite like, share, subscribe. Posjetite, nemojte nikog da posjetite. Da, posjetite Nikicu. Shvatite ko je Nikica, nije to žensko. Mislim, možda jeste, nismo provjeravali. Inače, to je bilo to. Ostavite like, share, subscribe. Mi se vidimo u nekom narednom klipu. Do tada, veliki pozdrav. Pozdravi se. Ćao.